Došlo je vreme kada je Jelisaveta trebalo da krene u vrtić. Tog jutra mama i tata su odlučili da idu svi zajedno kako bi upoznali Jelisavetinu vaspitačicu. Jelisaveta je bila pomalo uplašena i puno je plakala. Kada su stigli u vrtić, na vratima ih je dočekala nasmejana vaspitačica, koja je znala kako da smiri Jelisavetin strah, a tu su bile i njene drugarice Lidija i Nikolina, koje su joj stalno govorile da će joj tamo biti lepo, kao što i njima, jer će u vrtiću upoznati još novih drugara. Suze su prestale da teku, jer je Jelisaveti bilo mnogo lakše kad je ugledala svoje drugarice Lidiju i Nikolinu. Mama i tata su ubrzo otišli, jer su vidjeli da je Jelisaveta prestala da bude tužna, a i vaspitačica im je rekla da ne brinu i da će sve biti u redu. Drugarice su je odmah uvele u sobu, gde su deca sedela za malim stolom i nešto crtala. Pošto i Jelisaveta voli da crta, uzela je bojice i četkicu i veselo počela da slika. Uskoro je vaspitačica najavila vreme doručka. To je značilo da treba sva deca da operu ruke kao što su i uradili. Pre i posle jela treba ruke prati, nemoj da te na to opominje mati. Prljavim se rukama zagadi jelo, pa se tako bolest unese u telo, kaže pesma našeg dečijeg pesnika Jovana Jovanovića Zmaja. Posle pranja ruku, deca su otišla u trpezariju, gde im je serviran doručak. Svi su slatko doručkovali, jer im je trebala energija za naredne aktivnosti. Doručak je bio zdrav, pun vitamina i kalorija potrebnih za njihov rast i razvoj. Čak i na zidu su bile fotografije na kojima su lepo i slikovito prikazane sve namirnice koje su im neophodne. Posle doručka, vaspitačica ih je izvela u dvorište, gde su bile razne sprave za dečiju igru, kao što su tobogani, ljuljaške i klackalice. Neka deca su se penjala u kućicu na drvetu, a neka deca su igrala fudbal. Za to vreme vaspitačica ih je budno posmatrala. Nakon igre u dvorištu, jedna grupa dece je pozvana na čas plesa, a druga na vežbanje spretnosti i jačanju mišića kroz igru. U sali vrtića deca su sa svojim trenerom vežbala razne vežbe sa obručevima. Druga grupa dece se provlačila kroz tunel i vežbala penjanje, dok su ostali navijali i čekali svoj red da se i oni oprobaju u svim tim veštinama. Jelisaveta je bila presrećna kada je čula da će ići na čas plesa, jer je volela i kod kuće da pleše uz muziku. Instruktorka im je pokazivala razne vrste plesa, od modernog do narodnih igara i folklora. Deca su se trudila da što bolje prate muziku i izraze sebe kroz pokret i igru. Kada su se sve jutarnje planirane aktivnosti završile, došlo je vreme za užinu. Uobičajeno je da se tada pojede neko voće, kolač i sok ili voda. Već umorni od igre, brzo su došli do svojih krevetića, obukli pidžame i nestrpljivo čekali da čuju neku priču pred popodnevno spavanje. Vaspitačica je tiho čitala
i deca su brzo utonula u san. Posle spavanja došlo je vreme ručku, gde je bilo obavezno neko čorbasto jelo od supe, graška, boranije, pasulja, kupusa, spanaća, jednom rečju sve što je sadržalo potrebne vitamine i kalorije za dečiji rast. Napolju posle ručka, kada je lepo vreme, slede slobodne dečije aktivnosti. Svako bira svoju igru, neko je majstor, a neko se igra školice ili preskače kanap. Pored slobodnih igara napolju postoje i neke tematske aktivnosti, na primer mali kuvari, gde uz nadzor vaspitačice deca mese svoje omiljene kolače, a posebno kad su neki praznici, na primer Božić, Vaskrs ili Nova godina. Tada pokazuju svoje vajarsko umeće. Svako dete je izabralo svoju igru, čime će da se igra. Neki su bili lekari, a neko je vozio automobile na trkačkoj stazi. Deca koja su se opredelila za istraživačke igre i da izvode razne eksperimente sa vodom, pokušavali su da pokažu šta pliva, a šta tone. Zatim su bojili vodu raznim bojama i dodajući ulje, pokazali su da se ulje ne meša sa vodom, već ostaje na površini vode. Isto tako pokazali su da voda ima 3 agregatna stanja. To znači može biti u čvrstom, tečnom i gasovitom, i kako nastaje kiša i sneg. Ove aktivnosti su deci jako interesantne, pa se tu uvek nađe veći broj dece. U ovom vrtiću postoji jedna radna soba gde mogu deca na razne načine da nauče brojeve. U tome im pomažu društvene igre kao što su čovečene ljutise, slagalice, mice i igračke raznih geometrijskih oblika. Dan u vrtiću Jelisaveti je bio ispunjen raznim aktivnostima. Došavši kući, ona je bila toliko uzbuđena i puna utisaka da prosto nije znala odakle da počne i šta prvo mami da ispriča.